Dobar dan. Evo, danas ćemo se družiti i pravit ćemo jedan veoma lep ručak. Naime, evo, ja imam ovdje jedan dobar komad, 1,200 kg. Za dve osobe pravimo, više i ne treba, čak možda i manje. Carskih rebara. Ko ne voli rebra, ja mislim da toga nema. Mogu se spremiti na mnogo, mnogo načina, ali evo, ja ću sad pokazati jedan način kako ga ja spremam, jedan od načina kako spremam rebra, pa ćete vidjeti ovaj koliko je lepo i ukusno i jednostavno. Idemo za početak da i mariniramo, ali prethodno da skinemo ovu, vidite, kožuricu belu, dole, sa donje strane, i da mariniramo. Sve smo to skinuli da lakše i bolje upije marinada, solimo i s jedne i sa druge strane. Ja sam uzeo ovu krupnu morsku sto, pošto će to stajati jedno dva sata u marinadi. So, idemo biber. Marinada je jednostavna, ali fantastična. Idemo sada malo da naprskamo ulja. Idemo sada crvene, slatke, ove začinske, malove, aleve. Sad možete dodati opcijono malo i tucane ove ljute. Evo ovako. Nećemo mnogo. To ćemo sada lepo razmazati. I sa druge strane isto tako. Sad ćemo preko toga ovako. Beli luk u granulama. I sa jedne i sa druge strane. I sa druge strane smo... Evo, i ovo. E, sad ćemo staviti samo jednu grančicu ruzmarina. Evo, ovako. I to ćemo poklopiti. Ide u frižider jedno dva sata. E, dragi prijatelji, mi krećemo dalje. Dva sata se meso marinira, sad ćemo ga izvaditi, a pre toga ćemo začiniti krompir. Ja, ovako. Stavit ću malo vegete. Stavit ćemo isto ovako otprilike i začinske paprike. Bibera. Soli. Ulje. E, sad ćemo to malo ovako promešati s sedini i da ređemo u pekač. Prije ćemo sipati malo vode. Stavit ćemo, evo ovako, krompir. Ja sam stavio malo šargarepe. I možete neku drugu kombinaciju povrća. I odgovorit ćemo meso. Evo, pogledajte, meso je sjajno. Dva sata smo ga marinirali. I možete još malo od gore ulja. Dobro, sad ćemo ga prepiti papirom. Papir malo obložite ovako sa svih strana i sad preko toga aluminijsku foliju. Kad ga ovako lepo ušuškamo, stavljamo ga u rebnu na 180 stepeni 2 sata. Pa ćemo posle vidjeti, izvaditi, dodati BBK sos i tako dalje. Vidjet ćete. Evo, dragi prijatelji, oko 2 sata je. Bilo ovako, skinuli smo papir. Sad ćemo ga vratiti jedno 15 minuta bez papira i završni čin da uradimo. Evo, prošlo 15 minuta.
Sad ćemo da ga premažemo s ovim BBK barbecue sosom. I još jedno 10 minuta do se zapeče i gotovo. Evo, gotovo je. Pogledajte kako je to lepo, vidite tu boju, gledajte kako je mekano. Fantastično. Idemo sada da ga serviramo. Pogledajte kako se meka, kako se lepo seče. Super. Ništa, pogledajte ovaj recept na kanalu Mićino, baš dobro. Znači, carska rebra, marinirana u BBK ili barbecue sosu. Fantastično. Pozdrav sa kanala Mićino, baš dobro.